11 sati, ponedeljak 15. Evo kako je na trku. Samo u hladovini. Golubovima lepo. Vojske se završava. Sad se radi unutra. Tako da pretpostavljam da ljudima nije strašno. Da vidim. Ovo tablo nisam skoro video. Gde su rokovi? Rok završetka 540 dana. Počelo 15.6.2022. U baštama kafića je puno, evo gledajte. Debela hladovina. Sad ovo treba proći. Ovaj vrući deo. Red kafe. Nije reklama. Ovde na stolicama piše Haustor. Ne razvojam se u kafiću. Kengura, stalna postavka. Stalna postavka. To su mnogi naučnici. Nemam vremena, na radnom mestu sam. Na radnom mestu sam.